Potpisivanjem ovih ugovora ispunili smo obavezu koju smo dogovorili zajedno na takođe jednom radnom sastanku pred pravljenje budžeta grada Užica za 2017. godinu, da ćemo zaustaviti trend pada u nivou sredstava za finansiranje potreba ovih udruženja, da ih ostavimo na istom nivou ili da počnemo da ih pomalo povećavamo. Naravno, ove godine smo počeli, imamo taj trend povećanja, vidjet ćemo kako će ići za iduće godine, ali ja očekujem izuzetno dobru saradnju sa ovim udruženjima, jer oni rade jedan humani posao koji ne može da se meri novce koji mi opredeljujemo iz budžeta.